Šta bi? Pa s kim se svađaš? Jel? Pa ne mogu stalno tebe maziti. Čuješ? Moram i reksa. Ej, šta smo se dogovorili? Pa nema ljutnji. Nema. To ne valja. Malo tebe mazi, malo njega. Tako. Znam da se ja s tobom mogu dogovoriti. Pojo. Ali nemoj da me grizeš onda. Ne. Šta je? Ne, bebo. Ne! Jesam rekla da ne skačeš. Ne skakat. Nema skakanja. Ti bi se samo svađao. Nemoj skakat. Ne. Ne sam rekla. Ne skakat. Ne. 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 Ti baš ne voliš tu riječ. Ne. Bravo. Pametan.